Beograd bi novog gradonačelnika trebalo da dobije na sednici Skupštine grada u ponedeljak. Predlog Srpske napredne stranke, koja je na izborima dobila najviše glasova i odborničkih mandata, definitivno će se znati danas posle izjašnjavanja vrha stranke. Gradski odbor je predložio da to bude prvi sa izborne liste Aleksandar Šapić. Sa nama je Goran Vesić, zameni gradonačelnika. Dobro jutro i dobrodošli u današnji program. Hvala što ste me pozvali. Šta je trenutno najaktuelnija tema u Beogradu, koja pitanja i koje informacije nam donosite pre svega? Danas počinje isporuka udžbenika besplatnih za sve đake u javnim školama u prvom i drugom razredu. Vi znate da je grad Beograd prošle godine prvi put raspisao nabavku gde smo omogućili roditeljima čija deca idu u prvi i drugi razred da se jave, dobiju subvenciju grada u vrednosti 4 osnovna udžbenika. To su Svet oko nas, srpski jezik, matematika i izabrani strani jezik. To je otprilike kao zavisi od izdavača i izdavača, recimo oko 5.500 dinara kako kod kog izdavača. Tako da se prošle godine javilo nekde oko 23 ili skoro 24 hiljade roditelja koji su dobili subvenciju grada. Ove godine smo se organizali drugačije, dogovorili smo se sa Ministarstvom prosvete, tako da smo unapred uplatili izdavačima novac za one udžbenike koje su izabrale škole, vratno zajedno sa roditeljima kako se tu udžbenici već biraju. Tako da su svi izdavači dobili novac i za to je grad obezbedio oko 2 miliona evra. Danas počinje isporuka udžbenika u osnovnim školama i bit će gotova do ponedeljka. Tako da svi roditelji mogu za drugake, buduće drugake koji su sada prvakice, mogu od ponedeljka da preuzmu svoj komplet osnovnog udžbenika, a oni roditelji čije deca kreću u prvi razred, to takođe mogu da urade. Tako da smo obezbedili za svu decu, to je oko 34.000 roditelja. Mislim da je to dobra pomoć grada u situaciji kada u septembru zaista svi roditelji imaju dodatne troškove i svaka pomoć je dragocena. Naravno. Na što ste vi najponosniji u prethodne 4 godine svog mandata? Hajde, onako ukratko da sumiramo šta je to od projekata u Beogradu sve urađeno. Ja sam u gradu skoro 9 godina. I zaista kada pogledate Beograd kako izgleda 2013. i danas, to zaista nije isti grad. Ja sam najponosniji na projekat Metroa. Mislim da je to najvažniji projekat koji se radi, infrastrukturni projekat u Srbiji, jer Beograd je već dovoljno veliki grad da bez Metroa ne može da reši svoje saobraćajne gužve. Naravno, Metro neće rešiti sve saobraćajne gužve, ali će omogućiti da mnogo brže putujemo, da bolje planiramo svoje vreme. Tako da sam veoma srećan i zadovoljan što je taj projekat počet. Vi znate da smo u novembru prošle godine počeli da gradimo Metro. Trenutno se obavlja nasipanje na Makiškom polju. Tamo se nasipa oko 75 hektara zemlje. Pre neki dan smo potpisali taj memorandum o razumevanju za ranog operatera. To je jedna velika francuska kompanija koja će upravljati, koja će nam pomagati, savjetovati nam s priliku izgradnje metroa. Imaćemo i operatera za upravljanje metroom. I kada budemo 2028. godine završili prvu liniju, 2030. drugu liniju, Beograd će biti potpuno drugačiji grad, gde će imati skoro 42 km metrolinije, to je znači dve linije. Imaćemo novih skoro 237 km što rekonstruisanih, što novih pruga u okviru BG voza, što je znači da ćemo povezati sve prigradske opštine BG vozom, Obrenovac i Lazarevac i Surčin, koji sad nisu recimo, pa Mladenovac i tako dalje. Tako da će svako ko živi u tim prigradskim opštinama imati na 10-12 minuta u špicu voz do centra grada, na 45 minuta van špica, što potpuno menja život ljudi i možete da živite u jednom delu grada i da radite u drugom delu grada i da znate kada ćete doći na posao i da planirate svoj život. To je najvažniji projekat. Ima i drugih projekata. Recimo, posebno sam srećan i zadovoljan što mi danas u Beogradu imamo skoro 80.000 dece koji idu u vrtiće. 2013. godine taj broj iznosi oko 50, nešto malo više od 57.000. A što smo mi sada već... Mi smo sada ponudili skoro 15.000, znači 14.955 mesta za decu u vrtićima. Javilo se oko 17... skoro nešto manje do 18.000 roditelja sa ovim novim vrtićima koji gradimo. Mi trenutno smo ili završili, ili završavamo, ili projektujemo, pa krećemo da radimo ukupno 24 vrtića. A sa tim novim vrtićima mi nećemo imati više liste čekanja ove godine. Pre 10 godina te liste su bile i po 17.000 i 15.000 dece. Između ostalo pomoglo je to što smo uključili privatne vrtiće u naš sistem. Ali je veoma važno za roditelje da znaju da žive u gradu u kome 75% dece ima svoje mesto u vrtićima. Toga nemate ni u Beču, ni u Londonu, ni nekim mnogo razvijenim gradovima nego u Beogradu. Naravno, zadovoljan sam zato što je prosečna plata u Beogradu na kraju ove godine bila 838 evra, a 2013. godine ona iznosila 479 evra. Da li je ona dovoljna? Svakako nije, ali vi već imate profesije, kad gledate IT, recimo prosečna plata je u Beogradu već preko 200.000 dinara.
Videli ste juče najave koliko će porasti plate u Srbiji. U Beogradu će, ukoliko prosečna plata u Srbiji bude onako kako je najavljeno, a tako će biti u Beogradu, ona preko 900 evra. To znači da ćemo u 2030. godine imati 200.000 dinara prosečnu platu, što veoma znači zato što je to važno za podizanje standarda. Porasla je smanjena nezaposlenost, trenutno nezaposlenost negde oko 8%, bila je negde oko 18%. Tako da s te strane zaista Beograd se razvija. Da li je dovoljno dobro? Nije. Da li je svako još uvek osjeća boljitak? Ja mislim da svim ljudima bolje, ali može još mnogo toga da se uradi da bude Beograd bolje mesto za život ljudi. Dokle se stiglo sa izmeštanjem Savskog mosta? Evo, vi ste rekli izgradnje metroa, to će svakako rasteretiti saobraćaj, ali fali mostova. Koliko je još planirano da se izgradi? Pa planirano da se izgradi više mostova. Prvi najvažniji most je most na Adi Huj. To je most koji se gradi ispod Pančevačkog mosta. Grad Beograd je završio sve projekte. Trenutno zajedno sa Vladom Republike Srbije tražimo partnera. Kada se završi most na Adi Huj, tada dobijemo našu unutrašnju obilaznicu i ta obilaznica će omogućiti da rekonstruišemo Pančevački most, tako da ćemo imati na Dunavu tri mosta, znači Pupinov, Pančevački i taj most na Adi Huj. Zatim ćemo, juče je predsednik Vučić, ja sam bio tamo sa njim, obišao sektor 5 na obilaznici oko Beograda. Do marta sledeće godine biće završena cela poluobilaznica do Bubanj potoka i nas sad čeka taj poslednji deo da spojimo Bubanj potok i Pančevo. To je nekde nešto malo više od 30 km i tu se gradi jedan veliki drumsko-železnički most koji će biti četvrti beogradski most na Dunavu, koji će potpuno izmestiti železnički saobraćaj iz Beograda, što je veoma važno, skoro milion tona saobraćaja koje prolaze kroz Beograd i omogući će da mi zaista imamo pravu obilaznicu. Pored toga, radit će se most u funkciji BG voza između Surčina i Obrenovca. Radit će se, kao što ste sami rekli, novi Savski most koji će imati četiri trake, koji će imati posebne tramvajske trake. I ono što je još važnije, taj most koji će se raditi na mestu starog Savskog mosta, osim što će biti propusniji, rasteretit će i Gazelo i Branko most, ići će pravo u tunel za koji već radimo eksproprijaciju, koji se nalazi kod Ekonomskog fakulteta u Brdu, ispod Lomine ulice. I tu počinje gradski tunel koji će se završavati skoro kod Pančevačkog mosta u bulevaru Despota Stefana. Taj tunel kada se izgradi sa tim mostom rasteretit će saobraćaj u centru grada za oko 12%, a smanjit će zagađenje za oko 10%, što zaista su impozantne cifre u svetu. Kada imate neki projekat kome poboljšate nešto za 1%, to se smatra velikim uspehom. Tako su to veliki projekti koji nas čekaju. Naravno i mnogi drugi projekti, kao što sam pomenuo, izgradnju vrtića, nastavak izgradnje naše unutrašnje obilaznice. Ali u svakom slučaju Beograd se razvija. U Beogradu se u ovom trenutku gradi skoro 2 miliona kvadrata i Beograd je motor razvoja Srbije. Ako se Beograd razvija, razvija se i čitava Srbija. Zato sudbina Beograda nije odvojena od sudbine Srbije. Tokom mandata koji privodite kraju, važili ste za prvog operativca grada Beograda, bili ste veoma aktivni, imali nečega u čemu niste uspeli. Da li žalite zbog nečega što niste stigli da završite? Ja da vam kažem, najviše mi smeta što nismo uspeli da se izborimo sa grafitima. Jer to je nešto što toliko ruži naš grad da mislim da svakom ko nas sada gleda to smeta. Jednostavno, nismo uspeli da pronađemo način kako da rešimo problem grafita. Mislim da smo da radili smo preko 500 fasada i najstrašnije kad uradite fasadu koji grad uloži novac i onda posle 2-3 dana, 5 dana neko ižvalja tu fasadu i uništi je kao da je to nečije tuđe. To je nešto što mi zaista smeta. Mislim da smo velike korake uradili kad je u pitanju buka. Nismo još uvek rešili čitav problem i grad morat će mnogo više da se pozabavi uz pomoć Republike rešavanja tih problema. Ima naravno stvari koje nisu urađene, ali mnogo toga je urađeno i kažem, Beograd je danas potpuno drugačiji grad nego 2013. Odnos snaga i nastavak saradnje Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije u Skupštini grada govore o kontinuitetu. Koji planovi i projekti čekaju novog gradonačelnika i njegov tim? Na prvom metru. Na metru na Republici, to je republički projekat, to je projekat koji mora da se nastavi. Zatim nastavak kupovine autobusa. Mi smo kupili 451 autobus u poslednje 4 godine. Plan je da se sad stiže novih 100 autobusa na prirodni gas. Plan je da se svake godine skupaju novih 100 autobusa i to je nešto što će oni morati da ispune i da nađu način. Zatim mi smo pripremili tender za raspisivanje za kupinu novih tramvaja. Moraju da se obnove tramvaji. Beograd mora da kupi oko 110 novih tramvaja i bio je jedan tender ove godine
za kupinu trolejbusa, treba da bude ponovljen, treba da se kupi 80 trolejbusa. To su stvari koje Beograd mora da uradi kako bi dočekao spremno izgradnju metroa. To je nešto što je najvažnije. I naravno, nastavak finansijske konsolidacije. Znate, Beograd je u 2013. godine bio zadužen 1.200.000.000 evra. Budžet je bio negde manje od 600.000.000 evra. Danas je budžet Beograda 1.360.000.000 evra, a zaduženje 31. decembra prošle godine je bilo nešto oko 270.000.000 evra. Pra tome da se nastavi sa finansijskom konsolidacijom, da se veoma strogo kontroliše rad javnih preduzeća kako bi ona služila građanima, i to su stvari koje svakako moraju da se nastave, jer u suprotno bismo se vratili na vreme iz 2013. godine, kada zaista javni sistem grada nije izgledao dobro. Da li je beogradski gradonačelnik zaista treća najvažnija funkcija u našoj zemlji? Čime se to meri? Budžetom ili nekim drugim uticajem? Moram da vam ispričam jednu priču, ako imam vremena. Ja sam svojevremeno bio šef kabineta Zorana Đinđića. Tada je gospodin Milošević se kandidovao za predsednika Republike, za Jugoslavije. Ja sam došao kod njega i rekao, ali šefe, ja ne znam zašto se on kandiduje za predsednika Jugoslavije kad tamo nema nikakvih ovlašćenja. A on mi je rekao, vidi, ti kaže nešto. Da je Milošević portir u Sivu. Šta ti misliš? Koja bi bila najvažnija funkcija u zemlji? Pa portir. Sve o tome je koliko želite da radite, koliko želite da uzmete odgovornost. Možete da imate kakve god hoćete ovlašćenja. Ako ne želite da radite svoj posao, onda vam ne vredi da budete formalno ni druga, ni treća, ni peta osoba u zemlji. A ako želite da radite, ako preuzimate odgovornost, onda zaista možete da budete važni. Ja tako posmatram stvari. Važni ili treći? Tako da nije toliko funkcija važna, koliko je važno koliko vi želite da radite i da preuzmete odgovornost. Možemo li da znamo gde nakon ove funkcije odlazite iz Starog dvora? Ja to ne mogu da vam kažem, zato što, kao što znate, evo sad pričam kao član predsjednika Srpske napredne stranke zbog Agencije za borbu protiv korupcije, koji traže da to odvojimo. Jasno, naša stranka je osvojila ubedljivu većinu i na parlamentarnim izborima. Mi očekujemo da se za vikend završi ova izborna saga u Velikom Trnovcu i da se konačno konstituiše Narodna skupština. Kada se konstituiše Narodna skupština, tada ćemo mi izaći, predsjednik će početi konsultacije, dobit ćemo mandatara. Ja se nadam da će taj mandatar biti iz redova Srpske napredne stranke. Mi imamo 120 poslanike, nema razloga da ne damo mandatara. Tada ćemo znati koga će stranka sve kandidovati, na koje položaje. Tako da ja to saista ne mogu da vam kažem. Ja sam ponosan na posao koji sam radio poslednjih 8 godina u Beogradu. Mnogo je toga urađeno, mnogo je naravno dosta toga da se uradi, mnogo je nešto i bolje da se uradi, ali opet vam kažem, Beograd je danas drugačiji grad, Beograd je danas modern grad i on polako postaje pravi evropski grad koji je, što je najvažnije, postaje konforan za ljude, naše ljude koji žive u njemu. Treba još dosta toga da se uradi, ali smo na dobrom putu. Šta biste poručili budućem gradonačelniku? Pa svakom ko je na bilo kojoj funkciji, ja poručujem da sluša građane. Da čuju građane. To se ne odnosi samo na tu funkciju, nego na bilo koju drugu funkciju. Ja sam dosta naučio razgovarajući sa ljudima. Veoma sam otvoren za komunikaciju kroz društvene mreže i verite mi, mnogo probleme sam rešio kroz razgovor s ljudima. Znam da je to političarima nekada dosadno i misle da to nije tako važno. I verovatno ima tu i puno zahteva koji nisu ni realni, ne mogu da se urade. Ali verite mi, mnogo problema sam video upravo na osnovu dopisa građana, njihovih snimaka. I verujte mi, najvažnija stvar slušati građani, to nije demagogija. Jer ako se bavite javnim poslom, onda treba da pokažete da ste u službi ljudi. Hvala najlepše. Hvala vam. Izdvojeno vremenu. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, je bio gost jutarnjeg programa.